ovo je peti jubilarni kamp koji će biti realizovan u sportsko-rekreativnom centru u Dojkincima. Imamo 20 deteta i pet člana uprave odreda izvidjača. Pa od aktivnosti planirali smo da preko radionica obradimo teme naučimo decu da vole i čuvaju prirodu, što znači da se deca snalaze u prirodi, da čuvaju i stvarno održavaju u prirodi. Nadamo se da će stečeno zdanje koje budu stekli na kampu prenosti svojim vršnjacima i ukućenima tako da to bude prenešeno dalje i da bude dobro. Deca od četvrtog razreda pa do prvog razreda srednje škole su obuhvatjene ovim kampom. Kao i svake godine obezbedjeno je počeo od mene, koje sam starešina odreda, lekar, kuvar profesionalni kuvar koji radi sa decom i još članovi uprave odreda